Ovo je špica televizijskog dnevnika iz vremena kad sam ja bio tinejdžer. Pošto je nekako trebalo zarađivati za džeparac, ja sam se tada zaposlio honorarno u istoj ovoj radioteleviziji Beograd, na istom televizijskom dnevniku u političkoj informativnoj redakciji gde sam radio posao asistenta realizacije. Taj posao su pre mene radila dva momka i rekli su mi da je posao veoma težak i da je zato veoma dobro plaćen. Ali pošto je bio težak posao, oni su tražili zamenu pa su tako dobili mene, bilo nas je trojica i onda smo se menjali tako da je svako imao dvodnevnu radnu nedelju. I počela je obuka za taj posao, ja naravno bio sam pun volje i želje da pokažem da nijedan posao nije težak za mene, da ja to sve mogu da uradim. A obuka izgledala ovako. Uzmeš u ruke jedan list papira, ovako ga zamotaš i držiš ga u rukama. Ja kažem, pa dobro, šta će mi taj list papira? Pa kaže, ne treba ti, ali ako su ti prazne ruke, onda znači da si besposlen. Naći će ti da si neki posao, a to je ono što ti ne želiš. Prema tome, drži taj list, neće ti biti teško. Dobro, druga lekcija. Kad sedneš na stolicu, nikad ne sedaš ovako, udobno. Jer to znači da si besposlen. Kad sedneš, pošto ti trčiš iz jednog u drugi posao, sedneš samo ovako na ivicu stolice, i držiš taj papir i tako razgovaraš. Znači, nikad ne sedaš tako da se vidi da si besposlen. I tako dalje. I ja sam shvatio kakav je taj težak posao i naučio sam najvažniju životnu lekciju. Nije važno kako nešto radiš, koliko dobro to radiš, koliko se trudiš, važno je samo kako to drugima izgleda. Pošto je to bilo, kao što rekoh, moje tinejdžersko doba, ja sam uskoro naučio još neke važne lekcije. Naučio sam da nije važno koliko neka devojka ima sadržaja u sebi, koliko je duhovno izgrađena kao ličnost, važno je samo kako spolje izgleda. A to obično znači koliko šminke je stavila na sebe, kakvu frizuru je napravila i gotovo. Naučio sam i kad uđem u prodavnicu da neće biti važno koliko mi je neka roba zaista potrebna. Važno je samo kako je ta roba upakovana i koliko se neko trudio da kroz neku propagandnu kampanju da me ubedi da mi je ta roba potrebna. Došlo je i vreme višepartijskih izbora i mi smo svi naučili još jednu važnu lekciju. Nije važno šta neka partija nudi. Nije važno kakav je njen program, koliko je potreban tom narodu, koliko ga vodi u blagostanje. Važno je samo kako je odrađena predizborna kampanja i naročito koliko je ta partija imala pristup medijima da ubedi narod da je upravo to ono što mu treba. Sve su to obmane koje jedan čovjek ili grupa ljudi vrši nad drugim čovjekom ili drugom grupom ljudi. Ali hajde da vidimo da li čovjek može i samog sebe da obmane, da li mu je baš neophodan neko treći u tome. Recimo, zamislite da ste krenuli u večernju šetnju. Stavite slušalice u uši, slušate muziku, prepustili ste se mislima, prijatno vam je sve to. Kad u jednom trenutku zaslepe vas farovi automobila? Rekoh, zaslepe vas, pošto vi niste videli šta je to bilo, ne znate. Samo ovo je jedino što ste videli, da su vas neka jaka svetla zaslepila, samo na trenutak auto je projurio, vi ga niste videli. Međutim, čovjek mora da nađe odgovor na svako pitanje i vi ćete naći odgovor i na ovo pitanje. Šta je to bilo? Bio je automobil. A ja ću da vas pitam, a zašto mislite da je bio automobil ako ga niste videli? Otkud znate? Možda će neko drugi misliti da je video nešto drugo. Veliki, lepi, crveni, okrugli, leteći tanjir. Možda će neko treći pomisliti da je video nešto treće. Zavisi sve od njegovih predubeđenja. Ajde recimo da je to bio leteći tanjir. To nije slučajno. Prvo, na njega su uticali mediji koji nam pričaju da je puno nebo letećih tanjira i da su svuda oko nas samo vanzemaljci i niko više. A tu su i naše unutrašnje potrebe koje nam kažu pre svega da je poželjno biti zanimljiv u društvu. A svakako je zanimljivije reći, znaš, šetao sam ovako noću, pa me nadleteo jedan lepi, veliki, crveni, okrugli, leteći tanjir, nego reći, znaš, prelazio sam ulicu ko budala za malo da me udari auto. Jednom tako formiran sadržaj memorije, više ništa neće moći da izbriše iz memorije. Jer to je atraktivan događaj, mi ćemo mu se stalno vraćati i stalno ćemo obnavljati tu memoriju. I pri svakom obnavljanju čovjek će dodati tome još po neki novi detalj i taj detalj će ponovo postati deo tog njegovog sećanja. Podjednako uverljiv kao da se zaista dogodio, podjednako uverljiv kao i ovaj leteći tanjir. To se zove bojenje memorije.
posle svakog sećanja čovek će da doda još neki detalj. Recimo, reći će, jeste mene osvetlio taj leteći tanjir, ali ja sam tog trenutka osetio neku čudesnu silu. Osetio sam da me nešto ovako podiže i da me uvlači pravo u leteći tanjir. I onda će kaže, a čekaj, zašto je on mene uvukao taj leteći tanjir? Da. Oni su meni isprali mozak. Izbrisali su mi sećanje, ali ne mogu oni mene da prevare, pametniji sam ja od njih. Vrlo dobro znam. Oni su mene odveli na drugu stranu meseca i tamo su na meni vršili neke medicinske eksperimente. Očigledno, nije nam potreba neko drugi da bi nas obmanuo, možemo i sami sebe da obmanemo. I ovakva sprega između obmane i samoobmane može postane veoma jaka i može postane pogubna za čovjeka. Evo jednog primjera. Nekada je jedini čovjekov prioritet bio kako preživeti. Kako doći do hrane, pobeći od opasnosti, produžiti vrstu. Onda je došla industrijska revolucija, preživljavanje se podrazumevalo samo po sebi. Umesto da traga za hranom, čovjek je počeo da traga za srećom, jer se pojavio taj prazan prostor koji je popunila uživanje umesto preživljavanja. Međutim, sad svako ima puno modusa, puno načina uživanja, svako je mogao da odabere ono što mu se dopada, ali situacija ponovo postaje jednostavna ako se taj čovjek teško razboli. I onda možemo da vidimo kako njega napušta jedan po jedan od ovih njegovih prioriteta i on se vraća na ono od čega je i krenuo. Kako preživeti? U toj situaciji čovjek postaje veoma ranjiv, sugestibilan i lak plen za prevarante koji su tu da bi ga samo opljačkali, a možda na neki indirektan način i ubili. Ako mislite da je ovo suviše jaka konstatacija, da sam preterao, samo otvorite novine. Vidjet ćete mnogo oglasa koje daju ljudi koji ne mogu nikome da pomogu, ali zato mogu nekoga da opljačkaju. Kako mi onda možemo da prepoznamo takav pristup? Evo, malo samo teorije, samo malo pažnje. Kod čoveka se stalno smenjuje pogoršanje i poboljšanje stanja ako je teško bolestan, to je normalno. Kratkotrajne remisije, poboljšanje, subjektivno poboljšanje stanja je normalan pratilac svake teške bolesti. Posle svakog pogoršanja stanja, on će se obratiti nekome za koga misli da može da mu pomogne, da mu poboljša stanje. U ovom slučaju to će biti alternativac. To je taj prevarant koji se predstavlja kao lekar, zapravo nadrilekar. I od njega će dobiti obmanu. Posle svakog poboljšanja stanja, on će ući u samoobmanu da je njemu upravo to pomoglo. U ovoj slici nedostaje samo još nešto što moram da dodam, ova obmana nije besplatna. Sprega između obmane i samoobmane o kojoj govorim može da bude veoma jaka. To stvara jedan čvor iz koga bolesnik ne ume da izađe. On će posle svake obmane da se osjeća bolje, jer obmana može kratkotrajno da mu pomogne, to je takozvani placebo efekat, koji mu stvori utisak da mu je stanje bolje, ali zapravo to nema neki bitan efekat na tok bolesti. S druge strane, samoobmana može da utiče na pogoršanje stanja jer čovjek gubi vreme, gubi dragoceno vreme dok bolest napreduje. I sve ovo u stvari ništa nije važno, sve je prolazno osim samo jedne stvari. A to je da vreme prolazi i da se njemu stanje pogoršava. To je šteta jer kod mnogih teških bolesti medicina može da pomogne, može spase život čoveku ili bar da mu produži život ako nije izgubio vreme na ovakve gluposti. Kako onda da razlikujemo takav lažni pristup od pravog pristupa naučne medicine? Tu je pre svega žargon koji možemo da prepoznamo u takvim oglasima. Ako se recimo kaže da lek leči sve, to je siguran znak da ne leči ništa. Ja sam ovdje dao skalu verovatnoće da je oglas prevara, ako se u tom oglasu pominje samo jedna od ovih reči ili od ovih izraza. Ako se recimo pominju frekvencije, rezonancije, vibracije, energije, mislim neke apstraktne energije, naravno životna energija koja je podjednako apstraktna, to je vrlo verovatan znak da je to prevara. Ako se pominje kvantno lečenje, kvantna fizika je jedna divna grana fizike, po meni najlepša grana nauke. Ali ona nema nikakve veze sa medicinom u onom kontekstu u kome alternativna medicina zloupotrebljava taj pojam. Ako se recimo kaže da lek garantovano leči,
Obratite pažnju na to, pročitajte produžetak rečenice. Čime se garantuje? I vidjet ćete da se ne garantuje niči. Znači, i to je prevara. Ako se kaže da je lek patentiran, ili bilo koji drugi proizvod je patentiran, šta to znači? Ništa. Ništa, to znači samo da je pravno zaštićen. Ali ne govori ništa o njegovoj efikasnosti. Evo jednog primjera. Ovo je pronalazač koji je izmislio prsten za besmrtnost. Samo nosite ovaj prsten i nikad nećete umreti. On je sebe na svom oglasu stavio uz ostale velikane nauke, uz Edisona, Teslu i Einsteina. Zaštitio je svoj patent, svoj izum patentom. Ja sam pronašao tu patentnu prijavu, ona zaista postoji pod njegovim imenom, znači zaštićena je. Ne možete da sumnjate. Čak postoji garancija. Ovog puta to nije garancija ničim. Ova garancija je nečim. To je takozvana money back garancija, koja kaže, ako prsten ne deluje, što onda znači ako je čovjek ipak umro, on ima pravo da pošalje prsten nazad i evo ovdje se kaže u roku 90 dana će dobiti novac nazad. Što je vrlo utešno, ili tako? Sve ovo pripada ili magiji ili pseudonauci, ili prostoru između ta dva pojma. Ako je neko žrtva magije, taj želi da bude prevaren i njemu će želja biti ispunjena, prema tome nema razloga da mu pomažemo, ili tako? Sa pseudonaukom je druga stvar. Pseudonauka je otvorena prevara. Pseudonauka je nešto što se predstavlja kao nauka, a u stvari nije nauka. Lažna nauka na neki način. I primjeri koje smo vidjeli uglavnom pripadaju pseudonauci od ozdo. Pseudonauci od strane ljudi koji nemaju naučno obrazovanje, ali se predstavljaju kao da su njima poznate neke tajne koje nama nisu poznate. Često to predstavljaju kao naučne tajne. I tako nas obmanjuju. Vidjeli smo da taj pristup nije tako teško razlikovati od pravog naučnog pristupa. Međutim, mnogo opasnije od pseudonauke od ozdo je pseudonauka od ozgo, koja dolazi od strane ljudi koji imaju naučno obrazovanje, ali koji nisu uspeli da nadrastu u sebi neko nenaučno shvatanje sveta. Oni imaju zvanja, imaju titule, sve imaju i imaju žargon. Sad, njihov žargon je mnogo teže razlikovati od pravog naučnog žargona. Ali možemo da ga razlikujemo tako što oni često tim izrazima ne pokušavaju da nam daju neku informaciju. Kad se obraćaju široj publici, oni pokušavaju samo da fasciniraju širu publiku. Samo da kažu, evo kako si ti glup jer ti ovo ne razumeš, a ja sam pametan pa ja razumem. Recimo, ja se sjećam reklame za zubnu pastu sa ksilitolom. Ksilitol postoji, on jeste nešto, on jeste koristan. Ali za široku publiku to nije nikakva informacija. To je samo informacija koja mu kaže, ajde ti meni veruj jer ti ne znaš šta je to, ali ja znam pa mi veruj, mislim, zato što sam ja pametniji. E onda se pojavila druga zubna pasta, konkurentska, koja je bila sa Hexaplant kompleksom. Znači ona je dva put bolja pošto sadrži dve reči koje ja ne razumem. Evo još jednog primjera. Kod nas se prodaje lampa koja leči svetlošću. Nećemo ulaziti u to da li svetlost leči ili ne leči. Dobro bi bilo, ja bih voleo kad bi lečila, jer onda bi čovjek mogao da kaže, čekaj, zašto ja da dajem skoro 500 evra za ovu lampu, jer ona toliko košta, blizu 500 evra, kad mogu za pola evra da kupim sijalicu i da se leči. E, onda se proizvođač setio pa rekao, da, ali to nije obična svetlost, to je polarizowana svetlost. I vi kažete, on polarizowana? To onda ne pitam za cenu, zdravlje nema cenu, je li tako? Međutim, mi imamo i druge izvore polarizovane svetlosti, mnogo jeftinije izvore. Evo recimo, mobilni telefon. On ima na sebi LCD display koji radi na principu polarizacije svetlosti. On emituje polarizovanu svetlost. Znači ja ovako kad telefoniram, ja se lečim. Eto vidite, nekad smo se plašili da mobilni telefoni izazivaju rak, sad vidimo da oni u stvari leče. A osim toga što leče, što možemo da razgovaramo s njima, možemo i da razmenjujemo poruke, možemo da surfujemo internetom, mogu i da vas slikam čak, zamislite. Evo, baš te lepa publika, sačuvat ću sliku. Sve to mogu da radim s ovim telefonom, on je 10 puta jeftiniji od ovoga. Od ovoga, 10 puta je jeftiniji. A proizvođač će da kaže, da, ali to je slabi izvor svetlosti. Ovo naše je jači izvor. Dobro, da li imamo jači izvore polarizovane svetlosti? Imamo, kompjuterske monitore.
ne one stare kompjuterske monitore CRT, oni emituju običnu svetlost, nego ove nove TFT, one pljosnate, oni ponovo rade na principu polarizacije svetlosti i to onda znači da ja mogu da sedim pred kompjuterom i da se lečim. I što duže sedim, to ću biti sve zdraviji i zdraviji i živeću 300 godina. To je to što je lepo. Ponovo kažem, ne ulazim u to da li polarizovana svetlost zaista leči ili ne leči, ali zbog svega ovoga bilo bi dobro da leči. Evo još jednog primjera. Ja ću vam pročitati jedan citat, a vi pokušajte da kažete odakle vam dolazi. Iako je reinkarnacija složen spiritualni fenomen, treba reći da postmortalno, mentalno opterećeno, takozvano karmičko adresiranje, odlazeće ionske strukture pruža jaku osnovu za mogućnost reinkarnacije. Kao posljedica, reinkarnacioni ciklusi mogu se očekivati između karmički povezanih osoba u novim i novim međuzavisnim odnosima, sve dok se ne otplati karma. Da li neko može da pogodi odakle je ovo? Ovo nije ni zona sumraka, nije ni treće oko, nije ni šesto čulo, nije ni sedma glava, ništa od tih prevaranskih časopisa. Ovo sam prepisao iz udžbenika za studente pete godine elektrotehnike na Beogradskom univerzitetu. U ovom udžbeniku, iz ovog udžbenika, naši studenti, budući naučnici, ne uče samo o reinkarnaciji. One uče o čakrama, o telepatiji, o molitvi, o astralnom telu, o vidovitosti, o proricanju budućnosti itd. I sad vas ja pitam, u kakvom svetu mi živimo? Živimo u realnom svetu. Ne u svetu, ne u džungli u kojoj treba da se čuvamo na svakom koraku od tigra i od zmije, ali u urbanoj džungli, gdje moramo dobro da pazimo kakav pogled na svet nam ko prodaje, jer uz taj svoj pogled na svet, on će nam uvek prodati i nešto apstraktno, a u zamenu za to očekivaće od nas nešto konkretno. Daću samo još jedan primjer, to je primjer jednog izraza koji je toliko jak, tako je ogroman, tako snažan izraz, da zapravo niko od nas ne može da ga pojmi svojim mislima. A ipak se tako često koristi da smo prestali da obraćamo pažnju na njega. To je izraz umreti za slobodu. Ja nikome od vas ne želim, ne od vas, nego nikome uopšte na svetu ne želim da se nađe pred tako teškom dilemom. Da li jednog trenutka da jurne onako pravo u smrt sa pesmom na usnama, naravno pošto sam u školi učio da se za slobodu gimne sa pesmom na usnama, nikome to ne želim, ali voleo bih, ako se ikada iko nađe pred takvom dilemom, da se još jednom zapita da li svoj život jedini i neponovljivi daje za slobodu ili daje za to da bi umjesto osobe A na vlast došla osoba B, pri čemu su naravno obe osobe negde u dubokoj pozadini na sigurnom zajedno sa svojim porodicama, i da se zapita da li je to dobra odluka, da li je dobro dati život za tako nešto ili je možda ipak bolje sačuvati ga za sebe i za svoju porodicu. Hvala. Hvala.